rada Novog Sada i opštine. Danas u 12 sati... Najveće sindikalno priznanje pripalo je najboljim organizacijama na čijem su čelu bili kolektivi, ali i pojedinci. Ova 44. prvomajska nagrada ima posebno značenje zbog toga što živimo i radimo u izuzetno teškim uslovima. Živimo u vremenu kada nemamo sigurno radno mesto, kada imamo još uvek ekonomsku krizu, kada imamo raspad kompletan privrede, kada je sve manje i manje radnih mesta, a sve više i više zaposlenih koji su ostali i bez zarada i bez svog radnog mesta. Dobitnici nagrade složili su se da ovo priznanje ima poseban značaj u ovom vremenu kada je položaj radnika izuzetno težak. Nagrada je i velika i prestižna i značajna, naročito u ovo vreme kad je teško izboriti se za posao, kada nije lako raditi, kada rad možda i nije toliko cenjen, a ipak jedino nam rad obezbeđuje neko mesto u društvu, u onom u kome mi živimo, u našem okruženju, u svetu. I mislim da dolazi vreme ponovo da ova zemlja u kojoj živimo bude zemlja u kojoj živi puno vrednih ljudi i naš grad da bude grad u kome žive samo vredni ljudi koji će ga unaprediti, učiniti ga boljim i lepšim i pristupačnim za život. Savez samostalnih sindikata Novog Sada godišnje dodeljuje 10 nagrada. Dobitnici, pored svečanog priznanja za dosadašnje delo, imaju obavezu da svoj rad unapređuju i da se zalažu za prava radnika.